Još jedna teška utakmica u nizu, kako nas očekuje, ali dobro, mi smo radili dobro ovih nedelju dana, mislim da je ekipa spremna, mislim da ćemo dati sve od sebe, sigurno neće biti lako s obzirom da vrlo cenim ekipu Voždovca, ima dosta mladih igrača, također ima i par iskusnih, jedna tvrda, čvrsta, organizovana ekipa, puni respekt prema njima. Voždovac je jedna jako ozbiljna i kvalitetna ekipa. Igrali smo već dva puta ove sezone sa njima. Dobro se poznajemo. Bukvalno u petak je utakmica sezone za nas. Daćemo sve od sebe da pobedimo tu utakmicu. Biće sasvim drugačija utakmica nego što je bila u kupu. Na nama je da damo sve od sebe. Jedna od najvažnijih utakmica u ovoj polusezoni. Tako da mislim da ćemo biti spremni za petak, da damo sve od sebe, da pokušamo dođemo do tri boda.